Spasa Zvornik, izvolite. Stiže Goran. Banja Luka. Imamo hranu. Zenica. Imamo Prijedor. Spremili smo kompjutere za školu. Ekstra. Ljudi koji su humani imaju u sebi mnogo dobrog i mnogo božanskog. Njihova humanost ih pokreće da urade i moguće i nemoguće za one kojima je potrebna ruka spasa. Zato mi danas idemo u Paviće da pomognemo porodici Mačkić. Emisija Ruka spasa je krenula iz Beograda za Manjaču. Tačnije za mesto Pavići gde živi porodica Mačkić. Dobar dan. Dobar dan, poštovanje. Kako si? Dobro, vi? Kako ste? Dobrodošli. Kako se zovete? Ja sam Jelena. Jelena, radite ovde na Fortuna Oilu, je li tako? Je li ima ljudi? Je li dolaze ljudi da kupuju? Ima. Pa zato što ste najpovoljniji. I najbolji. I najbolji, pa to kažem. Super i ovde nekako, ovo je, da kažemo tačno gde se nalazi, blizu Banja Luke. Ovo su Glamočani. Glamočani. Bože, a što sam ja onda ovde skrenuo, šta radi meni navigacija, ovo nije normalno, poludela totalno. Čim dođem pred Banja Luku, navigacija poludi. Ali dobro, bar da sipam gorivo, ajde, kad sam tu. Dizel. Milijana, je li dizel? Dizel, Bože, ne znam ni šta sipam. Dizel sipajte, do kraja. Do kraja. Do čepa, kako bi rekli. Neće više. Dobro, dobar dan. Može, kako da ne, može. Odakle ste? Ja sam tu iz Prnjavora. A iz Prnjavora? Jeste, bili smo u Prnjavoru. Pa odande u stvari Leburić Komerc i Fortuna. Da, tu si ja. Jel možete, Jelena, da nas slikate? Kako da ne? Meni, gospodina. Vašim telefonom. Evo još jedno. Hvala vam. I vi isto također. U zdravlju se videli. Prijatno. Super, idemo, doviđenja. Doviđenja. Je li bilo okej sve? Okej. Jer sam prijatan ili neprijatan? Jeste prijatni. Ćao, ćao. Ekipa emisije Ruka spasa zaputila se na Manjaču, a niko nije humanitarac ako ne poseti Manjaču i pomogne ljudima. Porodica Mačkić živi jako daleko od urbane sredine. Pogledajte zapravo gde žive. Porodica Mačkić. Jeste. Kako ste? Evo, dobro je. Jedva sam vas našao. Ali jedva. Sve sam pitao gde je mesto Pavići, Manjača, sve ovo Manjača, ali gde je mesto Pavići? Ovaj prvi put dolazite, pa... Jest. Čedo i Dragana sačekali su me ispred kuće. Mnogo je lepo ovde na Manjači. A Manjača ko Manjača. Manjača ko Manjača. Jes, fino je mjesto i... Mačkići, želim da upoznam vašu decu. Jel može? Ajmo da uđemo unutra. Ušao sam u kuću da vidim njihovu decu i da porazgovaramo. Naime, porodica Mačkić ima dvoje dece, sina i ćerku, i oboje su deca sa posebnim potrebama. Dragana, Marko je iz prvog braka. Da, iz prvog. A Čedo, vi imate... Čerku. Kako se ona zove? Kristina. Čedo, recite mi gde ste se upoznali vi, Dragana? Upoznala kod njezni dole. A odakle ste vi, Prijedora. Dragana? Omarski. Od Prijedora, Omarska. Pa u mene je brata sin se ženio isto dozdo.
Dobro. I tako mu je majka umrla i tako ja se oženim. I on rekao meni ima doda, kaže, žena, kaže, nije, i dijete ima, kaže, aj ti uzmi, ne ideš sam. Ja tako onda odem i uzmem nju i tako i ostanem. Slušajući njih, shvatio sam da je njihov život zaista težak, a pogotovo Draganin, jer je Dragana imala u prvom braku, odnosno susrela se sa porodičnim nasiljem. A zašto ste se razveli od prvog muža? Razvela sam se tuko me. A, to je bilo porodično nasilje. A kako vas je maltretirao? Maltretirao, ja sam sve radila i nisam ništa govorila. On tuko, on je mene jutro tuko. Tuko vas je dok ste bili u drugom stanju? Da. A jeste ga prijavljivali vi policiji ili je to malo mesto da niste smeli? Nisam smjela ni prijaviti, ni to je isto podaleko prijedor. A nisam imala čime isto. I onda ste mučena trpeli sve to? Pa da. Čekajte, prvo ste Marka imali, jel tako, iz prvog braka, on ima 14 godina. A da li vam je preporučio lekar vaš da uradite ispitivanje zbog drugog deteta kad ste ostali trudni? Kažu da je bilo sve u redu. Kad ste bili na pregledu? Sa malom, da. Jeste se bunili kad ste rekli lekaru, pa... Nisam ništa se bunila. Vas porodica čini srećnim ili vas čini i srećnim i zabrinjava? Pa držim, ništa. Šta je tu? Pomirio sam sa sudbinom i to je to. Volite svoju decu? Volim, kako ne volim, kako ne volim. Joj Bože, dragi, mora se voljeti djeca. Djeca su blago. Kako neću voljeti. A kako se slažu Kristina i Marko? Dobro slažu. Dobro se slažu. Niste dobro, da neće jedan na drugu i tako. Da li se igraju ili izađu napolje? Izađu napolje, tamo udaju, skaču i... Imaju igrački, igraju se ovako, vidiš na ovim medijima, tako smo im. Jel idu u neku školu? Ne idu, ne mogu ići u školu. Ne idu. Išli su u komisiji sve i svake godine idu na komisije. Šta su rekli lekari? Pa imaju to, oni imaju tu epilepsiju, kako vam rekao. Epilepsiju? Da, oba dva, da. I ne pričaju, jer to ono nešto izgovori ovako, ali ništa slabo. Ovako na duže, kad bi išla, ne bi mogla odati. Ne bi mogla. Matko, on ima dva bubrega, ne mogu bolesna. Marko? Da. I je li ide na dijalizu? Pa ne ide, nisu mi ništa rekli doktorovi. Samo pije mlijeko i keks, petit. Da. A ovu drugu ranu ne može jesti. Jel Marko i Kristina koriste pelene? Koriste. Ne mogu bez pelena. Život Čede i Dragane uopšte nije lak. To su roditelji koji su vrlo požrtvovani i spremni život da daju za svoja dva deteta. Vama svaka čast, jer zaista jeste retko da roditelji prihvate decu sa posebnim potrebama. Obično daju u dom i tako vi niste to hteli da prihvatite. Vi ste hteli da deca odrastaju kod vas. Ne, kod nas. Da, tako smo prihvatili. To smo prihvatili uvijek i ostajemo. Da li vam država pomaže? Pomaže i ovako. Ima taj dječji, ta tuđa njega i tako. Za njih dvoje ima 500-600 maraka dobija mjesečno. To nije faktički ništa, ali eto, šta bi. To je za goli život. Da, za higijene malo to je. Koliko vas mesečno koštaju pelene, higijena koju oni moraju da održavaju? Pa ja mislim tako, i sve, kad i struja i sve, preko blizu 1000 maraka. A jel odete da radite na nadnicu? Pa odem kad ima koma, nemaš više kome. Nemaš kome. Ovdje je stvarno... Nemaš kome, ti ima ko da platite. Pa drže ovdje komšije neko ovce, neko krave, mi držimo krave, imamo 3 krave, držimo i tako. I od toga pravite mleko i tako, neke proizvode. Da, i držimo tako svinje i tako. I jel možete da kažete kakav život vi ovdje živite, Čedo? Pa šta bi ja, nemam škole, nemam ništa, moram živjeti ovdje.
Znate kako, Čedo, ajte ovako, mi imamo princip emisije da mi pokažete u kakvim uslovima živite. Ja predlažem da vi krenete sa mnom. Evo, videli smo, ovo je dnevni boravak, ovo je kuhinjica. Jel vi imate vodu ovde? Imamo. Dovedenu? Da. Ili kako? Gradska. Gradska voda je došla do ovde? Da. To je super. A kupatilo? Imamo i kupatilo, je tako tamo. Aha. Možete vidjeti. Da mi vidimo. Evo ovdje, lijevo. Levo, dobro. Evo kupatilo. Da. Pa dobro, opet pristojne, nema do duše, plafon nije urađen i Pa to. da, to. A ko vam je pomogao to? Pa pomogao, njezine braća su ovdje nam radili ovu kuću. Šta je ovdje? Ovdje je soba spavača to. A to je spavač? Da, isto tu, da. Ali isto je malo. Ali dobro, opet je uslovna, što kažu, nema vlage. Da, opet nema vlage, ima da. stare stvari. Da. Eto da kažemo ljudima koji su Evo, fer i isto, korektni da bar stvari mogu da vam vidite, doniraju i ono što vam je Kako što potrebno. imamo da to. Šta je ovo ovamo? To nam je na sušana za meso, ono nam je. Aha. A ona ostava ta stara kućica, to je ostava koju imamo. U toj ste kući živjeli? Nismo mi u toj kući, mi smo gore živjeli, još gore mi smo živjeli. Tu je djed živio, pa umro i tako tu. Onda ovdje se selili smo. Mi smo gore nismo mogli ni prići, ni kakve auto nije moglo prilaziti. Išli smo 2 kilometra, išli smo nos djec gore za šumu. Vi ste znači živjeli u šumi? Da, u šumi, kao je bilo gore. I mi ostali najzadnji, sve oselilo, ostali nas dvoje, umrla majka, umrla i ostali mi gore. I da nismo se selili, eno vidite i one kuće gore se ostali, nema puta više. A mi smo još dalje. A kako idu oni ljudi do one kuće gore? Mi pješke idu ili traktorom, preko njive vidiš. Nemaju puta. Nemaju puta? Nema puta. A tamo je opet nema struje, opet tamo iza. Nema struje? Nema struje, opet tamo iza, da. Dobro, vi ste bar dobili struju. Mi imamo struju, da, imamo i rasvjeti sve. I asfalt. Marko, da se javimo Marku. Da. Ajde da vidimo gde su vam domaće životinje. Pa jedno puštene su one. A gde su? Puštene, otišlo gore. Otišlo gore pas. A, to smo videli malo pre. Da, one 3 krave. Ovde nema korone, ničega se ne bojite? Nema, do sad nema ništa. Zaista živite teško? Živi se teško, moramo se boriti. Čedo me je proveo kroz kuću i oni zaista žive skromno. Ja uvek kažem, apelujem na ljude dobre volje da pomognu. Ne, što se god mora pomoći, pomoglo se. Evo ovo, mi smo gore živjeli u staroj kući. Dobro, a što se tiče nekih lekova, automobila, vi nemate auto? Pa nemamo, da, nisam vam ni položio, nisam vozio. Nemate položeno. Ali opet i košta taksi i tako. Pa košta to će reći. Isto kad vodim doktor, isto moraš, nema 100 maraka. Kog prvo komšiju pozovete? Pa ovdje komšija ima jedan isto voza. Ima ovdje on, njega pozovem i tako da me odveze. I on dođe? Dođe, kad imam para i plati, kad nemam, da sačeka i tako. A deci, da li su potrebne neke didaktičke igračke, neke koje su specifične? Treba čula se da postoja, a nemam a trebalo bi igračke neke sa ovako polistovu i da se mogu igra se sa tim igračkama i... Eto, ja molim zaista sve dobre ljude da vam pomognu i da vas pozovu, da vas pitaju šta vam je potrebno. Pozdravio sam se sa porodicom Mačkić i krenuo sam za Banja Luku da hitno potražim pomoć. Puno vas pozdravljam. Vidimo se i hvala vam puno. Nema da ste nam došli i da nas upoznali i to je. Tako je. Hvala, neka vas Bog dragi sačuva, da budete zdravi, da dadne zdravlja i veselja. Imam ja još neka iznenađenja, ali ne bih sada. Kad se budemo vidjeli sljedeći put, ja ću vam reći. Važi. Vidimo se. Prijatno. Vidimo se, živjeli. Mnogi iz Banja Luke nisu mi se javili i ovog puta ih pozdravljam. Mislim na javne ličnosti. A ja sam odlučio stvari da krenem do
mog omiljenog hipermarketa u Klašnicama, Fortuna. Krenuo sam u Fortunu da nešto kupim za Beograd da ponesem i tu sam naravno sreo moju omiljenu glumicu, a to je Slađana Zrnić. Jo, Slađao, kako ste? Pa ti si mene prepoznao. Jesam i sa maskom. Kako si? Dobro, pa kako si ti? Dobro, i evo došla iz Beograda da radimo emisiju Ruka spasa. Ti iz Banja Banja Luke u Fortunu. Da. Super. Ajde kad platiš, možemo da porazgovaramo u vezi emisije Ruka spasa? Naravno, i to obavezno. Hvala ti. Ajde, idemo. Samo da obavimo. Nađemo se za 5 minuta dole. Može. Ajde. Predložio sam Slađani Zrnić da odemo na kafu u restoran La Casa. Baš mi je drago što sam te sreo. Takođe. Da kažemo gledocima koji naravno znaju ko si ti, dramska umetnica Slađana Zrnić, inače prvakinja Narodnog pozorišta Republike Srpske. Drago mi je da si u emisiji Ruka spasa. Hvala vama što ste me pozvali, što eto imam i tu priliku da nekako pomognem. Danas je jako bitno da jedni drugima pomažemo. Nekako, kad sam te gledao kroz serije, ne znam, Hotel Balkan, pa ne znam, dosta je tu Kosti, dosta je bilo serije Lud zbunjen, želeo sam, imao sam želju da tu poznam kad dođem u Banja Luku, s obzirom da radim na BN televiziji i da sarađujem, putujem po celoj Srpskoj i po Bosni. I eto, želja mi se ispunila. Da, zato što mi se dopada tvoj način glume, dopada mi se zato što si vrlo prirodna, glumiš, a da se ne vidi da je to gluma. To je za mene prava gluma. Dobro, to je onda i najljepši kompliment, iskreno da ti kažem da je jednog glumca. Znaš, jer ja sam pitao jednom Žižu Stojanović, znaš Žižu Stojanović, dramska umetnica, Žiža je rekla ko glumi da Bog da mu umre majka. Ja kažem, Bože, Žiža, rekao šta to znači? Kaže Žiža, pa to je Pero, pošto ona mene Pero zove. To je kad vidiš da neko glumi. Da. U tom je smislu mislila. Pa dobro, to je zanimanje, to je zanat. Apsolutno. Glumac ne može da bude svako, kao što ne može ni voditelj. Stvar je u tome da se moramo maksimalno truditi, obrazovati, raditi na sebi i onda se negdje neki rezultati vide. Ali ono što je najbitnije nije vezano samo za glumu. Čovjek prije svega mora da se bavi onim šta voli. Miljo, za vanredne situacije. Ništa nisam imala s Čedom. Šacija mog. Znam. Nego nešto mi nije u formi u posljednje vrijeme. Joj, Jovanka, pa što ga ne podstakneš malo? Kako? Daj ga meni. Molim? Vratit ću ti ga. Joj, Jovanka, nisi ni ti loša. Kad si upisala Akademiju dramskih umetnosti u Banja Luci? Pa ja sam S obzirom da si završila elektrotehničku srednju. Jeste. Ja sam kao dijete bila dosta razigrano dijete i ne znam prije, ako se sjećamo tog doba prije rata u Bosni i Hercegovini, bile su razne sekcije sportske, horske, sve sam ja to pohađala. Znači u suštini mene je gluma pronašla tako što eto, prijateljica me pozvala na neku sekciju da dođem tada se to zvao Dom kulture. Da, Dom kulture. Tako je, otišla sam, znam da smo tad čitali poeziju Mike Antića i ja sam od te probe ostala u tom dis pozorištu. I onda je sve nekako postepeno. Bez obzira što sam bila u elektrotehničkoj školi, ja sam obožavala pozorište i to je bio prirodan slijed. Pa sam upisala Prirodno-matematički fakultet i sve to napustila i upisala akademiju. Znači, moj put je išao onako malo okolo, ali
to je fenomenalno. Zato što me to apsolutno odredilo i utvrdilo da želim upravo time da se bavim. Da. Znači, spontano. Glumci su vrlo jednostavni. Pa ja mislim da ne postoji jednostavnije biće od glumca. Jer poenta je jednostavnost. Tako je, jednostavnosti i čovjek, to je posao, odnosno osoba koja mora da upija ono što je okružuje. Tako da nema tu mjesta ni kompleksima, ni sujeti i realno glumac je najsrećniji kad radi. Gde nalaziš mir? Pa upravo u prirodi, nekako, valjda, možda je to i do rodnog lista, jeli? Dobro, ti si rođena Banja Lučanka. Jeste, da. I nekako uz vodu, planina, tako, volim prirode, onda je to mir. Mada, iskreno, najveći je mir na sceni. Dobila si, kažem, to priznanje prvakinja Narodnog pozorišta Republike Srpske. Šta znači to, da objasnimo običnom narodu koji gleda BN televiziju? Šta to znači? To je velika čast i možda neki najveći glumački domet u instituciji Nacionalnog teatra. Pored toga što imate određene nagrade koje ste dobili, onda postoje razna bodovanja i velike uloge i dobro urađene uloge. Suština je prvaka da bude neko ko tu kuću čuva. Narodno pozorište, Nacionalni teatar. Znači, ta osoba mora biti sa visokim moralnim, etičkim pristupom svom poslu. Mora biti neko ko je motor, mora biti neko ko uvijek stavlja kuću ispred sebe i to ne može biti svako. Znači, zaista težak je put od toga da neko postane prvak. I možda nikad ni neće biti. Ne umanjuje to nekog glumca koji nije. Ali je suština da prvak zaista mora nekako da se na njega računa da će biti neko ko će uvijek biti u zaštiti radnika Nacionalnog teatra, glumaca prije svega, ansambla i publike. Eto, to je titula, eto da kažem. Da li pratiš svetska ocenjivanja? Zato što je IBDG, mislim da sam lepo rekao, to je svetski sajt za ocenjivanje filmova, da su čak par tvojih filmova ocenjeni sa 8, što je jako dobra ocena, to je fenomenalna ocena za ulogu u kojima si ti igrala. Kako ljudi gledaju to uopšte, osim nas koji pratimo? Ja mislim da to branša samo gleda. Branša, da. Pa da, branša i da su to neki parametri zbog buduće saradnje. Mislim, i sam znaš da je to sve industrija. Apsolutno. Da, to vrlo malo ima veze sa ljudima koji zapravo, glumcima koji to rade i umjetnicima koji to rade, da. Jel postoje glumci koji ulažu svoj novac da bi dobili uloge? Pa vjerovatno postoje, ali zašto da ne? Pazi, tako neko, Tom Cruise uloži $1 milion za nešto, pa naravno da će sebi da izabere ulogu. Mislim, logično. I zato i postoje, zato ja mislim da ti veliki glumci zaista i postaju producenti. Jednostavno sad je već to, a i to je od ranije, vjerovatno. Kada bi ti bila samoj sebi producent i birala ekipu, koju bi ulogu želela da dobiješ? A ko da ti režira? Ridley Scott, neki SF, mada ja mislim da $1 milion ne bilo dovoljno. Ne. Tako da, eto, tako nešto. Sigurno bih otišla u inostranstvo, ne sad da ja želim da radim u inostranstvu, nego eto da vidim kako ti veliki setovi, ili Star Wars recimo. Nema veze, nek me stave u onu masku nekog vanzemaljca, da budem samo na tom setu da vidim kako to funkcioniše. Jesi želela nekada da napustiš Srpsku i da odeš bar na neko kratko vreme, da napraviš neku ulogu stranu? Ne. Ja, valjda kako sam i radila i radim i kako me suština glume zanima, ja nisam smatrala da treba sad odem na neko drugo mjesto ili u Beograd ili ne znam, nija Berlin ili London da bih to radila. Ne, ja nekako mislim da sam tu, da je meni mjesto ovdje. A sad ako se ukaže neka prilika, zašto da ne? Ali ja sam zaista jednostavno smatrala da gluma je to tu, sad ovdje, to sam ja. Kako si ušla?
Babysitter ti je kao sluđena istočala iz kuće. A ti stojiš pred vratima i vrebaš priliku da uđeš, jel' tako? Ako još jednom zaplače, poludit ću. Dobro. Onda ću reći ovo što tišim glasom. Jesi li sredila račune? Ti misliš da sam ja David Copperfield? Ne mogu preko noći da nabavim novac. Vidim, za sebe si našla novac. Nije tačno. Tačno je. Mirza ti je dao novac i onda si ti otrčala kod svog dragog dilerčića. Vrlo si onako humana osoba. Vidim da po nekim i klipovima deca su ti postavljala neka pitanja, UNICEF je bio u pitanju. Jeste. I ti znaš, emisija Ruka spasa je humanitarnog tipa. Koliko toliko pomaže ljudima. Mi imamo jednu porodicu iz mesta Pavići na Manjači i oni zaista žive u jako teškim uslovima. Da li bi možda htjela da snimiš motivacijnu poruku za njih? Naravno. Pozdravljam porodicu Mačkić, naročito Marka i Kristinu. Nadam se da su dobro i nadam se da će ovaj jedan mali, skromni poklon koliko toliko pomoći da idete dalje. Željela bih da se čuvate, da jednostavno pokušate da se borite sa situacijom i okolnostima koja za vas zaista nije laka. Takođe, želim da apelujem da moje kolege, drage kolege glumci i umjetnici pruže ruku spasa svima kojima to treba. Da se okrenu oko sebe i da u ovim teškim vremenima nekako pokušaju da pomognu. Kako svojim prijateljima, tako i ljudima koje ne poznaju. A nažalost, takva su vremena da kada se okrenemo oko sebe, zaista vidimo mnogo porodica kojima treba pomoć. Pozdrav za gledaoce emisije Ruka spasa i nadam se da se i vidimo na ekranu. Slađana Zrnić je jedna divna osoba, odlična glumica i dobra žena. Meni je drago da smo se upoznali. Vrlo jednostavno i meni isto je jako drago. I da ste mi pružili priliku da pomognem. Hvala ti. Ali moram da ti kažem, kompanija Leburić i Fortuna Marketi imaju poklon za tebe. Hvala puno. Vidiš kako je, u životu je tako što kažem ja, nikad ako držite ruku ovako, ništa nećete dobiti. Ako ovako držite ruku, i dajete i vraća vam se. I vraća vam se, da. Pa ja vjerujem u to. Da. Hvala ti. Hvala ti još jednom. Narednog dana ja sam se našao sa koordinatorkom marketinga kompanije Leburić, Milijanom Savković-Stjepanović. Dobar dan, Milijana, kako ste? Dobro ti. Evo, super. Čekamo Čedu Mačkića. On je inače iz Pavića sa Manjače. On ima 2 dece sa posebnim potrebama, ali čekamo da stigne pa ćemo ići u šoping. Eto, da mu pomognemo šta treba. I stigo je Čedo Mačkić jer je Dragana morala da ostane sa svojom decom. Dobar dan. Dobar dan, Čedo. Izvolite da vas upoznam. Ovo je koordinator marketinga. Dobro smo. Milijana Savković-Stjepanović. Ovo je taj bon, poklon bon od kompanije Leburić i od, naravno, Fortuna Citya. Tako da možete da kupite šta god želite da napunite celu korpu. Kako vam se čini? Dobro čini se. Dobro se čini. Kada je Čedo Mačkić video koje iznenađenje sam ja njemu priredio, on je bio oduševljen. Ajmo da krenemo odmah da ne gubimo vreme. Jer što kažu, vreme je novac. Ajmo. Ja ću da stavim ovo ovde. Ajmo. Ajde. I krenuli smo u šoping.
Čedo, šta vam prvo treba? Ajmo prvo, trebaju vam pelene. Idemo na ovu stranu. Ajde onda na ovu stranu. Imate dvoje djece, Čedo? Da, dvoje. Koliko imaju godine? 14 i 12. 14 i 12. O, šestica pelene trebaju. Šestica pelene. Dobro, sad ćemo mi naći. Ilijana, da pomognete, samo šestica treba. Petica, četvorka, trojka, evo šestica. Može? Može. Hoćete sada ulje, ono što pretpostavljam da vam treba. Evo uzet ću vam i rižu, jel jedite rižu? Jedimo. Može i riža. 2,95. Tunjevinu? Da, jedu. Dobro. Ovo su tunjevne Marko Polo. Makarone. Super, ja ih inače jedim. Makarone. Ulje smo uzeli. Uzet ćemo još. Šećer, evo brašno. Evo brašno je tu. Uzet ćemo. Evo brašno. Ali uzet ćemo i ove makarone. Da. Pastavita. Idemo sad na meso. Kvasac vam treba sigurno. Da, zbog brašne, zbog pogače. Da idem ja da ponesem prašak dok vi ostalo kupujete. Ajte vi prašak onda. So, evo već kad smo kod soli, uzemo 100, jedna vam je dovoljna ova. Šli sami sve. Hvala. Čedo, šta ima novo? Pričajte mi. Kako se živi? Pa onako kako sam morao. Želite li paštete isto ili jedu? Pa to je nekako najlakše. Salame, da. Onda ćemo čajne i to da kupimo meso. Meso, koje meso više jedete? Piletinu, svinješnu? Piletinu. Mleka, jel imate? Imam. Imate mleko, onda nećemo mleko. Super. Super. Dobar dan. Dobar dan. Jel može 3 kile piletine? Jeste pravili zimnicu, Čedo? Jesmo. Šta ste pravili zimnicu? Pravili krastavce, papriku i... Jeste supruga pravila ajvar? Nije ajvar, ove je pravila papriku i... A papriku samo, to je ona... Da, paprika, ona kisela. To je to. Kisela, da. Lučana u stvari, tako. Pa da uzmete jedno, dve tegla ajvara. Jel blagi ili ljuti? Blagi. Blagi. Što žena ljuta? Nije, neko blagi na djece. A blagi, dobro. Mali. Hoćemo uzeti nam paradajz sos. Aha, to je to. Jel koristite mač, Čedo, imate vaš mas? Imam, domaće. Dobro. Mi smo u selu. Dobro. Evo ga, Što ne treba? blagi ajvar. Da. Super. Volite znači piletinu, ćuretinu isto. Može. Može i ovo. I čajna može. Ovo je super. Jer tako, ovo je ćuretina. Volite ćuretinu? Ova pekabeskova je super. Šta, pileća? Čajna. Probamo možda. Nisam. Nije pileća, već čajna. A čajna? Baš je dobra. Evo uzet ćemo i šunkaricu, pekabesko. Šunkarica. Dobro. Hoćete voćni jogurt, ali djeca vole ovaj jogurt. Vole. Evo ovdje Vole. Evo uzmite, to je sa komadićima voća. Da. I super je. Super. Evo uzet ćemo jednu papriku, maestro. Da. Šta ćete još pileće? Hoćemo hrenovke? Može hrenovke. Dobro, evo i gore. Sad ćemo hrenovke. Jaja, jel imate kokoš? Pa imamo koliko sad ne nose baš strenu. Ali nema se puno, a? Hoćete? Ne nose sad, možemo jednu samo. Pa neće više ni kokoške da nose jaja, zima. Čedo imao sve u glavi, krenuli smo u šoping i kupovali smo sve ono što je potrebno njegovoj porodici. Volite paštete? Može. One su super. Meso smo dole već uzeli. Aha. Čekajte, nismo kupili slatkiše. Šta želite? Za decu jednu slatkiše. Čokolade. Evo, ajte vi pođite sa mnom da kupimo slatkiše. Evo je kafa. Evo kafa. Moramo neku kafu tu. Brazil, Španija, Kolumbija, Kuba, ča, samba, rumba.
E sad čokolada. Uzet ćemo i rolat jedan. Evo su čokolade i slatkiši. Rekli ste više vole čokolade nego... I vole ovako čokolade i kekse. I kekse. Ajde ovamo keks. Evo da ne bude da ja stavljam. Evo ovako fonditu. Evo i druga. Ovde su... Evo imamo ovu. Napolitanski čoklit. Možemo uzeti krosane ako djeca vole. Da. Oni su još gore. Dobro. Sada, jel tako, pošto smo sve kupili, možemo da idemo i na kasu. Možemo tu gore još uzeti sapun za ruke. Da. Pastu za zube imate ili treba da kupimo? Ima. Ono što ima, nećemo. Eto, sapun za ruke koji treba zaista i u ovim vremenima kad... Čedo, vam treba još nešto? Nam treba za tuširanje. Šampon za tuširanje. Evo tu uzmite. Evo, to ćemo da uzmemo veliko opakovanje. To je fino. I možemo na kasu. Stigli smo na kasu gde nas je sačekala ljubazna kasirka. Sad, da se javimo. Dobar dan. Dobar dan, kako ste? Mnogo vam hvala. Pa šta ću? Vidimo se. Ćao. Spakovali smo kese, ubacili u korpu i krenuli ka izlazu. Šta, kako si? Kako gleda, ne skida fokus. Dobro. Gledaš moju emisiju? Hvala ti. Ne mislim. Da. Čedo, malo me zbunio dečak koji kaže da gleda emisiju, ali mora da ga pozdravim, to je moja najmlađa publika. Pa sigurno. Kako se osjećate sada sa punom korpom? Dobro se osjećamo, zahvaljujem se vama najviše i zahvaljujem se ko nam pomogao i Marketu. Marketu Fortuna i kompaniji Leburić. Kompaniji Leburić, da. Hvala vama što ste došli. I puno je hvala i zadovoljni smo toliko. Da. Nema šta da više kažemo. Hoće li supruga biti zadovoljna i deca? Ja mislim da hoće. Hoće. Da. Kad ste posljednji put napunili korpu? Pa ne pamtim kad smo. Ne sjećate se? Ne sjećam se. Znači, drago vam je sada? Baš je drago. Ime nama je biće drago i vama i tako. Da. Sad ja imam jednu molbu za sve vas. Naravno, ja sam želeo da napravim selfie. Čedo, bliže ovamo ka meni. To je to. Uradili smo, hvala i vama. Želim da vam se zahvalim, hvala puno na razgovoru, na divnoj saradnji. Potom sam se pozdravio sa Milijanom i zakazao sam joj susret za sledeću nedelju za neki drugi market, Fortunin. Milijana, mnogo vam hvala. Vidimo se sledeći put u nekom drugom novom marketu. Važi, vidimo se. Čedo, pozdrav, vidimo se. Hvala, prijatno. Prijatno. Čedo, izvolite. Ja ću da vas ispratim do ulaza, a onda se vraćam u shopping. Vidimo se, puno hvala i živjeli. Živjeli, prijatno. Pozdravio sam se sa Čedom Mačkićem i krenuo sam u shopping. Međutim, kada sam krenuo da shoppingujem, ja se setim da ja nisam koverac sa novcem dao od glumice Slađane Zrnić. Te sam krenuo, izašao iz Fortune, onda sam krenuo kolima, vozio i stigao Čedu ispred dvorišta, ispred kuće i dao sam mu koverat. Jao, Čedo, jedva sam vas našao. Ja sam zaboravio, totalno sam sluđen bio sa onim shoppingom. Mi smo razgovarali, ja sam našao sam dobrotvora ko će vama pomoći, odnosno ko će vama dati donaciju. To je poznata glumica Slađana Zrnić. Ona je glumila u dosta i serija i filmova i Hotel Balkan i da ne pričam sada, sigurno ste gledali, tako je. Slađana Zrnić je poklonila vama donaciju, evo Mačkić. Izvinite za malo, zaboravio sam u šopingu da vam dam. Ništa, hvala si vama. Ništa.
Pozdravit ću je. I ponovo sam se pozdravio sa Čedom, drugi put, ali je Čeda bio zadovoljan i zahvalio mi se za donaciju od Slađane Zrnić. Jer su Kristini i Marko zadovoljni. I mi, i djeca i svi. Zahvaljujemo vam svima. Hvala i vama. Isto što ste bili ovamo. Vidimo se, pozdravite još jednom suprugu Draganu i decu. Prijatno, prijatno. Bože, kako da zaboravim da dam čoveku. Budite i vi humani. Pomozite porodici Mačkić, jer vaše malo njima će značiti mnogo.